Ista stvar je sada sa vozilima koja su predviđene i koja su budžetom opštine Inđija predviđena da idu ka domu zdravlja, odnosno da se kupe za dom zdravlja, da su jedno dobro sanitetsko vozilo, jer u tom dijelu smo prilično tanki. Prošle godine smo mi dobili jedno sanitetsko vozilo od Ministarstva pravde, po onom njihovom principu oportuniteta i tako dalje, međutim, nije to dovoljno za dom zdravlja Inđije. Ja ono što kažem, uvijek se plašim neke veće havarije, gde će nam trebati angažovati više vozila i plašim se da tu nećemo moći odgovoriti zadatku. Do sada je to bilo u redu i nije se dešavalo ništa ovako ekstremno, ali to je nešto što se mora predvideti, to nešto mora da ne bude, reagovali smo kasno ili da ne bude, nismo reagovali kvalitetno. Treba napomenuti to i na tom se radi da dobijemo bar još jedno kvalitetno vozilo.